Viđemo je često na izložbama i sama izlaže mnogo, ali prati rad svojih kolega. Akademska umetnica od 2016. godine, kada je završila Fakultet primenjenih umetnosti i master na temu primenjeno slikarstvo. Imala je 86 kolektivnih i 4 samostalne izložbe. Od 2020. godine je profesorka likovne kulture u Tehničkoj ekonomskoj školi u Staroj Pazovi. Od nedavno ambasadorka likovne kulture Nepal u Srbiji. U novembru učestvuje na velikoj međunarodnoj kolektivnoj izložbi u Sankt Peterburgu. Mi smo u ateljeju Dragane Alović. Hvala što si nas primila ovde i da počnemo ovu našu priču od ovog poslednjeg u jednom od najljepših gradova na svetu. Biće tvoje delo na kolektivnoj izložbi. Kako je došlo do toga? Jeste, jedno delo koje sam radila posebno baš za tu izložbu i ona je poštom otputovala u Sankt Petersburg u Rusiju, a to je bilo u okviru Mail Art Rusija i oni su je raspisali kao konkurs povodom 200 godina od godišnjice rođenja Dostojevskog, tako da bilo je otvoreno za umetnike iz celog sveta. Meni je to javio kolega, tako da sam spremila dva rada, dva akvarela koja su kombinovana sa kolažem, tako da sam ih upakovala, poslala, oni su stigli u Rusiju i čekaju novembar da budu izloženi. Divno. Nije moralo tematski da bude vezano za Dostojevskog ili jeste u nekoj oko? Pa prilično je bilo slobodno, bilo je vezano za Dostojevskog, a sad mi smo mogli da se inspirišemo da li delom, da li njegovim životom, stvaralaštvom. Ja sam se ipak vezala za njegov lik i za njegove portrete. Dobro, da li znaš koliko osim tebe ima izlagača na toj izložbi? Koliko sam mogla da vidim, po prispelim pošiljkama i radovima koje je autorka konkursa objavila i snimila, tu se vidi da ima baš dosta učesnika, tako da pretpostavljam da je to veliki broj i da su iz različitih delova sveta slali svoje radove. Zanimljivo je. Zanimljiva priča kako si postala ambasadorka Nepala u Srbiji za likovnu umetnost. Kako se to desi? Pa to se desilo u okviru virtuelnih izložbi gde sam sve češće konkurisala, ali i prolazila na njihovim izložbama i kao učesnica 12 takvih virtuelnih izložbi. Oni su mi poslali zahtev i molbu da budem njihova ambasadorka. Međutim, kada sam pročitala uslove, pomislila sam, ma neka, nije ovo ipak za mene i nisam se ni odazvala, samo sam to pročitala. Međutim, posle mesec dana oni su mi ponovo poslali zahtev da ipak postanem, da žele baš mene jer mi sarađujemo. I onda sam odlučila da ipak posle drugog puta kada su insistirali pristanem i budem ambasadorka. Dobro, a oni su prvo raspisali konkurse na kojima si ti učestvovala svojim slikama, tako? To su bili konkursi koji su bili međunarodni, virtuelni i ja sam svaki put konkurisala na zadatu temu koja je bila. Prolazila sam njihovu umetničku komisiju, pa samim tim su valjda i procenili da se dovoljno zalažem i trudim, pa da sam shodno tome i dobra ambasadorka. Dobro, a šta se očekuje od tebe kao ambasadorke Nepala? Očekuju se likovni konkursi koji su povezani između dve države, tako da se promoviše ta likovna saradnja između dve države, ali i da promovišemo mir, stvaralaštvo, kreativnost, tako da za sada će to biti u okviru virtuelnih izložbi, a kada cijela ova situacija prođe, planirano je da bude i nekih okupljanja i da budu nekih zajedničkih stvarnih izložbi, tako da saradnja je naredne 4 godine i pretpostavljamo da će biti mnogo toga vezano za likovni život. To će biti vrlo zanimljivo, pošto je to jedna udaljena zemlja sa drugačijom kulturom. Tako je, to se već vidi kada se organizuju virtuelne izložbe, iako su tematske, svi damo skroz različite odgovore i tačno se vidi razlika između evropskog slikarstva i njihovog slikarstva i shvatanja sveta. Tako da mnogo znači učestvovati na međunarodnim izložbama gde možemo da vidimo različite pristupe na istu temu. Ovo virtualno je uzrokovano epidemijom, ali ti si se tu nekako dobro snašla i iskoristila najbolje od toga. Jeste. Takva je bila situacija i sve više sam se prijavljivala i kako sam se prijavljivala, kontakti su se širili i prijateljstva i samim tim oni su meni putem Facebooka slali svoje konkurse tako da se prijavim i nekako to je samo krenulo. Kada sam jednom krenula u aprilu prošle godine sa virtualnom izložbom u Srbiji, prihvatila sam taj koncept i zavolela ga, mogu reći. Učestvovala si na 86 kolektivnih izložbi, imala 4 samostalne, to je za poštovanje. Gde si sve izlagala? U stvari, gde su sve bili tvoji radovi?
Pa samostalne izložbe su bile u Staroj i Novoj Pazovi, zatim u Beogradu i ove godine u Bačkoj Palanci, a kolektivne su bile od Vrbasa do Kragujevca po Srbiji, a zatim u Austriji sam izlagala kolektivno Japanu, Kanadi, i to su bili u okviru likovnih konkursa vezano za akvarel, tako da su to radovi na papiru i zato su mogli da putuju do Japana i Kanade. Izlagala sam u Bugarskoj, zatim na Novom Zelandu su također bili ti akvareli u okviru putujuće izložbe, a virtualno sam izlagala u Rusiji, Norveškoj, Indiji, Nepalu. Ja bih rekla da je to to. Dok sam u Temišvaru izlagala radove koje sam tu i stvarala na likovnoj koloniji u 2019. kod Miće Jakšića, bila je organizovana likovna kolonija gdje je bila prvo u Krčedinu, a onda smo se svi lepo spakovali i otišli u Temišvar, tu smo slikali, a onda u novembru smo imali tamo stvarnu izložbu koja je bila pomešana sa rumunskim slikarima koji tu stvaraju i naša, sa slikama koje su tu nastale, tako da to je bila jedna međunarodna izložba na kojoj sam ja i prisustvovala, ali i tamo stvarala radove. Kad pomeneš likovne kolonije, tu su pomešani, da kažem, akademski slikari i amateri. Kakav je tvoj odnos prema tome? Pa pošto već dugo godina idem na likovne kolonije, nekih posljednjih 5-6 godina od kako sam završila fakultet, nekako sam se navikla i meni je to sasvim u redu da se mi mešamo. Prosto i ti amateri koji stvaraju, ali dugo stvaraju, oni imaju jedan kvalitetan rad i smatram da su jednako vredni kao akademski umetnici, oni koji se zalažu i posvetili su se tome. Tako da ne pravim ja tu veliku razliku. Druženje je uvek zanimljivo, a i može nešto novo da se sazna, jer svi imaju neki drugačiji pristup ili neke druge boje koriste, tako da uvek je dobro upoznati se i vidjeti šta drugi umetnici rade. Ti si na likovnoj koloniji u Vojki dobili nagradu, tako? Jesam, to je bilo 2019. godine. I imaš još nagrada. Prvo tvoj maturski rad je ocenjen izvanredno i dobila se nagradu. Tako je, dobila sam nagradu. Zatim sam dobila nagradu Plaketu svetlost u 2016. godini. Tad sam osvojila prvo mesto na opštinskoj smotri za sliku Svitanje i dobila sam tu u 2019. nagradu za najpaletu. Znači, to je bila proglašena moja slika koja je bila malog formata kao naj. Kad si se opredelila za likovnu umetnost? Kada si znala da je to tvoj poziv? Pa ja sam to znala već sa 6 godina, još dok nisam išla u školu. Uvek sam govorila ja ću biti slikarka i nekako to je bila ona prva želja, ali nisam od nje nikad odustala. Prosto kad znate od početka šta želite i šta volite, ne dolazi ništa drugo u obzir, samo je slikarstvo dolazilo. To znači da si već sa 5-6 godina crtala, da. Slikala? Voljela sam da crtam, nisam voljela ni da se igram, ni lutke me nisu zanimale, uvek me je zanimalo samo crtanje. Imala sam super drugaricu, Alenu Klačik, i njen otac je grafičar, tako da mi smo se cijelo djetinjstvo družile, crtale i naša, u stvari, cijela osnovna škola je bila takva da mi nismo išli zajedno u razred, ali smo se izvan škole družile, crtale, tako da naše vrijeme uvek bilo kreativno, uvek sa nekim blokovima i sveskama, tako da prosto je bilo jedini put da se nastavi u slikarstvo. Što te sad inspiriše i podstiče? Pa ono što sada radim jeste najviše more, dok sam u posljednjih par... Što se vidi? U posljednje vrijeme sam radila i dosta ikone, jer prosto sam imala tako naručene, tako da i taj deo dosta diktira šta će se slikati kod mene, ali čim ima prostora i vremena, to je onda more. I koliko to već, mislim, kao inspiracija more traje? Pa to traje od 2015. godine, kada sam na masteru dobila tu temu kao zadatak za cijelu studentsku godinu, ali to je tako jedna zahvalna tema koja nije ni u stvarnosti dovoljno istražena, tako da ni u slikarstvu nije dovoljno istražena i ima još dosta inspiracije i ideja za rad na ovoj temi, tako da i dalje sebe vidim u okviru podvodnog sveta. Dozvoljava mašti da se razvojne? I mašti, ali i tehnika, pristup,
uvek nove neke životinje koje su inspiracija u moru. Znamo da postoji veliki broj i ribice i meduza i algi koje su jako zanimljive, tako da inspiracija je tu. Master rad si radila kao mozaik. Jeste, jedna slika koja je bila akril na platnu je bila kao inspiracija i polazište za mozaik. Mozaik sam radila samostalno kod kuće zato što je bio kraj studentske godine i radionica nije radila, tako da sam ga sama kod kuće spremala i rad je bio izložen u Beogradu, iako je ogroman i težak, ali putovao je do Beograda na izložbu i bio je izložen u Muzeju primenjenih umetnosti. Kad smo kod tehnike, koja ti je najdraža? Šta najrađe radiš ako možeš da biraš? Kada biram, to su akvarel, mozaik i akril na platnu. Akril na platnu u stvari radim najčešće jer mi je najbrži. Akvarel je dosta teška i zahtevna tehnika i nju radim periodično, dok mozaik radim najmanje, ali mi je među omiljenima. Mozaik radim malo manje zato što ipak je to teška tehnika koja zahteva dosta vremena, ali i napornog rada, da se spreme svi ti kamenčići, zatim izlivanje. Pogotovo leti nije praktično raditi mozaik jer se mnogo suši zbog velikih vrućina. Tako da mozaik ipak najmanje radim, ali je jedna posebna tehnika koju baš volim. Mozaik si radila za Hram Svetog Save, što je vjerojatno interesantno iskustvo. To je jedno posebno iskustvo, kao jedna školska godina na fakultetu raditi sa Rusima. Jer oni imaju skroz drugačiji pristup od izrade mozaika do ređanja kockica. Tako da sa njima je bilo pravo zadovoljstvo raditi, ali i jedna ozbiljnost koju su zahtevali tokom rada. Tako da bilo je stvarno iskustvo nezaboravno. Ti si dobila diplomu za taj rad? Da, dobili smo svi učesnici diplomu sa Ruske akademije koja potvrđuje i govori o tome da smo radili u kupoli Hrama Svetog Save i da smo učili od njih. Pa, kako da ti kažem, utisak koji proizvodi Hram Svetog Save je izvanredan i tvoj doprinos je tu ne procenjuju kao i svih onih što su radili. Pa svi smo bili jedan mozaik, ali živi mozaik koji je tu radio i stvarao na jednoj ogromnoj visini, tako da to i jeste bio poduhvat raditi na 65 metara visine. Ipak te skele su bile već sam jedan izazov tu se popeti, pogotovo u početku kada nije bio još ni montiran lift i kada smo išli na to testiranje da li se plašimo visine. Posle smo se svakako navikli na tu visinu i na rad na skeli, tako da bilo je zanimljivo. Sada si u pedagoškom radu, odnosno profesor si, pomenula sam, u tehničkoj i ekonomskoj školi, u srednjim školama, ali si bila i ranije po svojim projektima, radila si i sa decom. Ja sam uvek postojala ta ljubav prema predavanju i prema vođenju likovnih radionica, zato što su likovne radionice prosto vrijeme sa decom i prenošenje znanja o kreativnim tehnikama je nešto što pruža posebno zadovoljstvo, ali to se i pokazalo kroz rad kada sam radila na Novom Beogradu u okviru Prijatelja dece Novi Beograd. Te radionice su bile osmišljene i pisala sam projekat, podržane su od ministarstva i ideja je bila da decu sa ulice sklonimo, da ih vratimo u škole, ali tako da su se oni sami prijavljivali za te radionice i to su bile izuzetne radionice jer su se na njima čak i roditelji koji su dovodili decu prijavljivali da li mogu da ostanu. Na njima smo učili da slikamo ulje na platnu, fresko slikarstvo i mozaik. Svaki mjesec u junu smo radili ulje na platnu, u julu smo radili mozaik i u avgustu fresko slikarstvo. Tako da interesovanje je bilo veliko jer to su tehnike koje se na redovnoj nastavi u školi ne uče, a dovoljno kreativno i željno znanje deci je bilo to nešto što je zadovoljilo sve potrebe i maštu za stvaranje. Kog uzrasta su bila ta deca? To su bila deca od 5. do 8. razreda i oni koji su završili 8. mogli su da se prijave. Dobro, onda nije velika razlika između njih i srednjoškolaca. Nije bila velika razlika, ali smo i gledali da taj uzrast budu jer ova mlađa deca ipak ne mogu baš toliko ni da barataju sa kamenčićima za mozaik ni za fresko slikarstvo. Za njih verovatno je postojao neki drugi program.
Da li sad u srednjoj školi imaš mogućnosti da organizuješ možda nešto slično, neku sekciju? Da li postoji interesovanje i u stvari na što se svodi likovna umetnost u stručnim školama? Pa u stručnim školama se nekako više bazira na teoriji, na udžbeniku koji je propisan, ali naravno imamo tu i praktičnih radova koje se trudimo da što bolje uradimo i prikažemo, a u prošloj školskoj godini nismo imali likovnu sekciju jer su odeljenja bila u dve grupe i prosto nije bilo ni dozvoljeno voditi sekciju. Ove godine ćemo videti, ako stanje dozvoli, da se napravi, oformi jedna sekcija koja bi podržala svu kreativnu decu koja imaju želju i ambiciju da više stvaraju. Šta ti se čini lakše, interesantnije sa mlađima ili sa mlađom decom, tako kažem, ili sa starijom da radiš? Sa mlađim je lakše, dok je sa srednjoškolcima dosta zahtevno, jer njima ipak treba prilagoditi na koji način im tu teoriju ispričati, da njima dovoljno drži pažnju, u kojoj meri uvesti da imaju praktičan rad, tako da sa starijim razredima je ipak malo zahtevnije raditi i teže. Pomenula si da si putovala po zemlji i po inostranstvu. Kontakti koje se ostvarila ti možda omogućavaju neki projekat na internacionalnom planu. Pa, mogla bi se tako reći, mada sada kada su zatvorene granice, to je nekako sve u jednom drugom planu. Tako da o tome sad nešto mnogo i ne razmišljam. A o čemu sada razmišljaš kao najbliže? Ono što je... Osim izložba u Sankt Peterburgu, da? Da, to je 15. oktobra izložba u Rumi, to je samostalna izložba u kulturnom centru, to smo se pre neki dan dogovorili, oni su me zvali i ponudili termin da li mi odgovara, a pošto su mi slike slobodne i dostupne, lako smo se dogovorili, tako da u oktobru pravimo novu samostalnu izložbu u Rumi. Da li otprilike znaš koliko si naslikala slika? Neki opus, koliki ti je do sada? I koliko si uradila mozaika? Ne bih mogla to da procenim, jer radovi se smenjuju, prodaju, neke i dalje čuvam, tako da imam veliki fond i kod kuće u ateljeu, ali i oni koji su na papiru i radova koje sam izbacila, tako da prosto ne bih znala ni približno koliko sam ih uradila. Rekla si da ti je u izgradnji nov atelje. Jeste. Mi se sad nalazimo u tvom ateljevu. Ovo je prvobitni atelje koji je mali, ali ovaj novi je predviđen za sa više kvadrata, za veće radove, tako da može da pruži sve ono što treba da pruži jedan atelje. Pa da, platna su tvoja prilično ovako zahtevna i velika. Yes. I sad, kada bi mogla da biraš, čime bi se bavila u budućnosti? Da li samo slikarstvom ili ova kombinacija sa pedagoškim radom? To bi ipak bila kombinacija, zato što je to jedna taman kombinacija. Rad sa decom u školi je nešto posebno. Iako deluje zahtevno i stvarno treba se dosta pripremati, ali to je jedna kombinacija kako ostati u stvari mladi u kontaktu sa mladima, ali i sa druge strane imati vremena za stvaranje i za stvaralaštvo, tako da i dalje sebe vidim u ulozi profesorki. Dobro, želim ti sve najbolje i očekujemo tvoju samostalnu izložbu. Hvala. Sljedeću. Hvala.